I čao svima drugare iz Traban ovdje, dobrodošli u novu epizodu karijere sa Arsenalom. Stigli smo do Šalkea, ključna utakmica što se tiče grupne faze, igramo na Emiratima. Ako ih pobedimo, osigurat ćemo siguran prolazak dalje i posle ćemo se boriti za osvajanje grupe, naravno. Što se tiče kalendara, imamo Šalke, pa West Brom u gostima, Peterborough, kako god, u gostima, u kupu, to ćemo simulirati i imamo Cardiff kod kuće, ljudi, pošto će biti u ovoj epizodi Squad Report, verovatno ćete se složiti, odigraću Schalke i West Brom, a ove dve tekme ćemo simulirati i završit ćemo sa oktobrom. Ali pre nego što krenemo, ljudi, poslao sam skaute u pet najjačih liga da traže world class igrače i first team quality igrače, znači igračima kojima ističe ugovor, naravno to radimo svake sezone, sad je onako idealno vreme da nađemo, da vidimo šta ima između 23 i 31 godinu, zato što na pre-contract ne možemo, kada igrač ima manje od 23 godine, ne možemo da ga dovedemo, znači poslao sam Engleska, Španija, Francuska, Nemačka i Italija. Što se tiče Schalkea, veoma dobra izbalansirana ekipa, imaju i brzih igrača i dobrih u napadu, znamo kakav je klas, Jan Huntelaar nije brz, ali je veoma pokretan, 33 godine, agilan je za svoju visinu, ume da šutne, Choupo-Moting je tu, imaju tu Sidney Sema, jako brzog igrača, Mahrez je prešao, nisam vam spominjao, hteo sam da dovede Mahrez za ove sezone i kad sam ušao da vidim kakav je, vidim, piše tek prešao u Schalke i baš sam se onako smorio, ali dobro. Imaju Hegera, Gorecku, koji mi je u nekom planu, samo ne znam kada, ali želeo bi da dovedem ovog igrača, veoma je mobilan, može da igra na više pozicija, ocene su mu fantastične, Maximilian Meyer. I ljudi, znam da nije vreme, ali evo, odlučio sam da malo promenim formaciju 3-5-2, da isprobam, da vidimo kako će da funkcioniše. Jeste rizično, stavio sam i Ospinu na golu, ali kao tri zadnja, Monreal, Koščelni, Varan, dva zadnja vezna u Pogba i Kokelan, Remzi u sredini, Sanchez levo, Bellerin desno, Campbell i Giroud su jedini istureni, tako da ćemo da pokušamo sa ovom formacijom. I evo nas na Emiratima, pljusak, ljudi, dolazi nam Schalke, veoma nezgodna ekipa, njima je ovo ključna utakmica, u smislu ako izgube da će biti u veoma teškoj poziciji da se uopšte kvalifikuju, a ako nas pobede, tamo igra i Saint-Étienne koji može da pobedi i svi ćemo biti na 6 bodova, tako da se tu ništa neće znati, remi bi meni najviše odgovarao i pobeda naravno, tako da ćemo pokušati da izbjegnemo poraz. Kakav start nad Remzijem, ovo mora biti najmanje žuti karton, imat ćemo priliku i Slobodnjaka već u petom minutu. Crveni karton, crveni karton, ovo je malo pretjerano za Marko Hegera, crveni karton. Pokazuju, i slažem se kako pokazuju sudije ovdje, zašto, samo da vidimo ovdje lepo. Sleđa jeste, ali prvo je po lopti bilo, ne bih rekao da je ovo crveni. Pokušat ćemo sa Pogbom odavde, što da ne, ljudi, 42 metra, da vidimo, Paul Pogba, može li odavde nešto više, Pogba, ovo je bilo blizu, da li je ovo stativa ili je golman skinuo, nisam siguran, mislim, znam da je golman odbranio, samo ne znam da li je pogodila i stativu, lopta, kakav udarac Pogbe, koji čeka i dalje na svoj prvi gol, i evo prilike za Campbella, sada ovo mora biti, Farman, ja mislim da je na golu, da vidimo, evo ovde sistem, pokazuje da je bila lopta na liniji. Kakva intervencija Farmana. Evo prilike. Žiru. Prolazi Olivier. Žiru. Izblokiran. Biće teško dati go, iako imamo igrača više. Schalke je sada skoncentrisan samo na odbranu. Da vidimo ovde. Evo lopte za Remzija. Au. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Drugi žuti za Kokelana. Šta smo uradili? Bez veze start, ali kako se ovaj zavalio. I eto, sad gubimo prednost igrača više. Pa ajde, nije žuti bio sudija. Remzi ide sada nazad, a Campbella sam spustio malo nad sam. Opasan prodor Motinga, Choupo-Moting.
kakva golčina, 1-0 za Šalke. Šta smo uradili sada, ne mogu da verujem. Izgubili smo ovde loptu s Pogbom, ovde je prošao Motigi, kakav udarac. Ovo je morao Spina da brani. Ubeđen sam da bi Čeh ovo skinuo, ali nećemo sad misliti o tome. 1-0 za Šalke, ljudi. Sad će i poluvreme. I poluvreme, ljudi, 1-0 za Šalke. Šteta, ljudi, mnogo šansi smo propustili, imali smo i igrača više, sada je jednako na terenu. Teško ćemo moći da izjednačimo sada. Menjaću, ali kasnije. Evo prilike za Pogbu, ljudi. Odlična prilika da postigne prvi gol, Paul Pogba, da vidimo. Jako, jako. Vide da je jako, prečka. Pokušat ćemo unutra, Bellerin, ko je ovde? Campbell. Joel Campbell! I moramo da napravimo neku izmenu, ljudi. Sa dva napadača ću igrati, ostajemo sa dva pozadi, što je veliki rizik. Wellington Silva ide levo, Ozil desno, Sancheza ću pokušati kroz sredinu, Volkot ulazi u napad. Da. Nisam mogao da im uzmem loptu, ljudi, raspadamo se trenutno, morao sam da prekinem napad i crveni karton, još jedan. Joj, Silva, ko je gore? Ramsey! Aaron! Aaron! Ne vredi. Poslednja šansa, ljudi. Poslednja šansa da uradimo nešto više, Mesut Ozil će pokušati i slobodnjaka. Ozil! Ponovo farma brani. I kraj meča, izgubili smo od Šalkea 0-1, statistika sve govori prosto neverovatno. Problem je što ćemo imati dva crvena u sljedećoj utakmici, neverovatno, neverovatno loše odigrano, možda moja greška što sam ostavio Čeha, Farma naravno igrač utakmice. Srećom Saint-Étienne je odigrao nerešeno sa Feyenoordom, možemo reći da je to sreća, ali se grupa polako zakuvava, ne smemo više da pravimo ovakve kikseve i greške. Sljedeća utakmica će biti jako, jako bitna. I ljudi, prvi izveštaj mi je stigao iz Engleske za Baleta Turek, ok, ali znam ovog Lukasa da je nešto 70 rejtovan, šta će mi on ovde, kakav mi on first team quality, ja kliknem, čovek 90 plus sve ima, ističe mu za 9 meseci, tako da ću ja da ga skautiram, 27 miliona košta, znači ovo je jedan od onih gličovanih igrača, ljudi što buknu odjednom, ono, za 10 ocena kroz sezonu porastu. Prosto baš me zanima koliko je dokle dogurao. Znam da je oko 70 nešto, ne znam, nisam siguran baš tačno, možda i manje, ljudi. Možda čak i manje. Nemojte mi verovati, ali ovo je ludnica. I evo nas, ljudi, protiv West Broma ekipe za koju se uvek molim da ispadnu i u stvarnosti i ovde. Znači, najviše mrzim ove ovakve klasične engleske ekipe, koljače. Tu je Lambert, Tani Čebe, Rondon, ne zna se koji je džikljaviji, viši, Lindegaard i Mayhill su na golu, tu je i Foster, imaju tri onako solidna golmana, Darren Fletcher, Morrison, Gardner, znači svi biju ljudi, znači ubijaju. Vidjet ćemo kako će biti, potreba nam je pobjeda posle ovog poraza. I ljudi, u ovoj tek mi nećemo eksperimentisati, igramo s najjačim maltane sastavom, Gibbs će ući samo umjesto Monreala. I evo nas protiv West Broma. Opet kilamo neko vreme na Hovtorns, kako god, igrat ćemo polako, čuvat ćemo loptu i samo da damo taj prvi gol, posle će nam biti lako, a kako vreme bude odmicalo, bit će sve teže. Ramsey, evo konačno dobrog napada u 25. minutu, da vidimo možemo li nešto više ovde s Ramseyem, tu nam je Pogba, koga možemo naći, možemo Alexisa, Alexis! Sačuva jednom loptu, Alexis, znači očajnoj formi, ne možemo da ga sastavimo uopšte i povredi se. Znači, ne mogu da verujem, možda će ovo biti dobro da napravi neku pauzu jer nema šanse da se sastavi lik, ući će nam Volkot. Poluvreme, ljudi, neverovatno 0-0, nijedna šansa na utakmici. Katastrofa od utakmice, katastrofa, znači povreda, nijedna šansa, nijedan šut nije bio, to vam je West Brom. Evo sada konačno prostora, Bellerin za Ozila, pa Bellerin šta radiš, Volkot, tako je, uf koliko smo sreće imali, Bellerin očajna lopta, ali Ozil je ponovo uzima za Volkota i kakva završnica Tea,
Spas nam je trenutno Volkot ovde, 1-0 ljudi, pogledajte, čistu loptu, imaš Ozila samo, kilavo, odbija se ponovo do Volkota, 1-0. Pogba, Kok, evo prostora, Volkot, da vidimo, Tio, za Žirua, ovo mora biti, dobar centar šut, da vidimo, Pogba krade loptu, Pogba, Pogba konačno, Paul Pogba postiže svoj prvenac ljudi. Uf, ne kreće on puno u napad ovde kod nas, ali kad krene, uvek je opasno. Dobar je ovde centar šut bio, Giroud nije došao do lopte. Pogba uzima loptu, odlično kontroliše i kakva završnica. Ništa nije mogao ovde, ne znam ni kojim je na golu. Mejhel verovatno. I napravit ću dve izmene, ljudi, ulazi Cazorla i Jack Wilshere, kup nam je posle par dana. Varan za Giroua, odlično Giroud, prolazi Olivier. Ovo je gotovo, ovo je gotovo, jo, kakva intervencija. Aj, živote. McLean nam postiže funjav gol. Uopšte nisam ni gledao da li ima igrača tu, ne mogu da verujem. Samo sam izveo onako mehanički loptu i pravo u ovom noge i 2-1, eto, ajde da zakomplikujemo malo stvari, što da ne. Ozil krade loptu, da vidimo, Žiru nam je u offside-u, ali nije Remzi. Ajmo, Remzi za Volkot, ajde da završimo s ovim Volkot, tako je. Doviđenja, prijatno, otvorio se West Brom. Uf, srećom smo uzeli sada loptu i napravili ovu odličnu kontru. Ponovo Ozil za Remzija, Remzi pravovremeni pas, Volkotu nije bilo teško. I kraj meča, ljudi, pobeda od 3-1. Neverovatna utakmica ljudi, katastrofa u prvom poluvremenu, dok se u drugom malo situacija promenila, izgleda je baš Volkot napravio razliku, pobedili smo što je najvažnije, igrač utakmice upravo Tio Volkot sa 2 gola, Pogba 1 gol, konačno asistencija Remzija i nema više niko. Alexis Sanchez će biti van 9 dana. I ljudi, neverovatan izveštaj iz Nemačke, Mkhitaryan i Gece, njima ističe ugovor ljudi ove sezone, prosto neverovatno, Gece koji je 86 rejtovan, 49 miliona košta, ističem ugovor za 9 meseci, kao što vidite, pišite dole u komentarima šta mislite o ovome, Mkhitaryan također veoma dobar igrač. Istižemo do Peterbora ljudi u kupu, u gostima, Capital One Cup. Izvešćemo drugu ekipu, naravno, odmorit ćemo glavne igrače, cela odbrana, svi su promenjeni, Ospina je na golu, Elneny je kao zadnji vezni, Sané igra levo i da vidimo šta možemo protiv Peterbora. Ovaj Capital One Cup nije toliko bitan, ali ovaj uvek valja da se prođe, da se borimo za još jedan dodatni trofej, ne može da škodi, naravno, Wilshere je požuto, Volkot 1-0, ajmo da skipujemo. I ostalo je 0-1 i Perica nam je zakačio nešto, da vidimo koliko je povređen. 2 dana, odlično, nije strašno, pobedili smo što je najvažnije. Iz Španije nam stiže jedan samo izveštaj, to je Ingo Martinez, odbrambeni, on je odličan, ali me nervira što je nizak ljudi, 5.11, to nije neka visina, ali sačekat ćemo da vidimo kakav je. I ljudi, ovaj Lee Lucas je 81 rejtovan, tačno je buknuo u fizikalu, stamina 97, balans 95, agility 90, znači ja ne mogu da verujem, ball control 86, short pass, kakav igrač iz Velsa, 3 zvezdice, weak foot, 2 zvezdice, skill move, ne mogu da verujem, zato ja vidim Swansea dobar, ljudi, oni su trenutno na prvom mestu, mislim da su i dalje na prvom mestu, da, ne mogu da izgube, 8 pobjeda, 2 poraza, 2 remija, kao što vidite mi smo tu, hvatamo priključak koji može da nam utekne i to dosta, Chelsea nam beži 5 bodova, nije dobro ljudi, ali Swansea veseli. I ljudi, igramo protiv Cardiffa, ponovo ću izvesti drugu ekipu, s tim što Friars ulazi umjesto povređenog Mertesakera jer nam je Saint-Étienne posle 3 dana. Znači moramo tu da se fokusiramo na Ligu šampiona da bi izašli bezbedno iz grupe, nadam se da Cardiff neće biti veliki problem ovdje, ajmo da skipujemo, 1-0 evo ga Cazorla već, skip, 4-0 Wilshere, Cazorla 2 komada i Tio sav 1. I konačno smo uspeli Bellerina da prebacimo na 78, uj to fino je, blizu je i 79, još nekoliko treninga, treba nam pod hitno da pređe 80-icu, da
mu podignemo malo nivo igre, a Sané je blizu 79, ali jako, jako sporo se razvija. I stigli su novi ljudi, izveštaj, jedan nam je otišao igrač Van Fuentes, pokupili su ga iz akademije. Ovaj delo je solidno, Pablo Escobar, ljudi, pisali ste mi u komentarima u prošloj epizodi, odmah će uletiti u ekipu, iako nije nešto, vidjet ćemo kako će se Pablito razvijati, ne mogu da verujem s takvim imenom da nam je došao igrač. Ovaj delo je jako zanimljivo, Fuentes, jedan je otišao Fuentes, drugi je došao, između 53 i 71. 16 godina, vidjet ćemo kakav je igrač, ljudi, može da bude jako dobar, ove ostale nekad nek, i ovaj delo je fino. I ti ćeš, boga mi, pa Čehovu ekipu, ovi nek se malo još skautiraju, imamo još jedan skaut, to je iz obale Solonovače, ali ovde ne vidim ništa zaista konkretno, osim ovoga Tete Mezua, koji je onako fizički jako dobar, on ide u ekipu, i ostali tankos kroz. I stigli smo do Saint Etienne, ljudi, tu ćemo završiti epizodu, naravno ide sada squad report da vidimo kako su se igrači razvijali, ja ću ići onako malo brže, Čeh malo opada u mentalu, ali to nije toliko bitno, Bellerina treniramo, svi znamo, videli smo, to jest malo pre, ok, se razvija, za sad još malo ćemo ga poboljšati, Varan ide to nešto sporije, ali igra dobro, Koščelni 85 rateovan, Monreal, ok, 82, Kokelan je malo usporio, ali mogli smo možda malo da ga treniramo, čisto da ga navučemo na 82. Pogba, ljudi, se ne razvija, ali kod njega nema ni potrebe, jedan gol, jedna asistencija, Ozil je za sad solidan, 88. Ramsey iz nekog razloga, samo u mental se razvija uporno, 84 rateovan, tako da ćemo možda malo njega trenirati. Giroud malo opada u fizikalu, ali ništa strašno, i dalje je 83 rateovan. Alexis Sanchez, njega smo trenirali, ali samo jedan gol cele sezone, to je jako loše. Perica se ne da, ljudi, napreduje i u fizikalu, 82 rateovan. Joel Campbell odličan, ljudi, sam se razvija i uskoro će biti vjerovatno 80, pogledaj, 6 golova, 4 asistencije, zaista jedan od boljih. Jack Wilshere i on samo ko Ramsey u mentalu se razvija. Gibbs sam se razvija, 81 i sada rejtovan i borit će se on fino za prvu poziciju, to jest za poziciju u prvom timu sa Monrealom. Volkot, zbog one duge povrede je malo opadao, ali se ubrzo vratio, što je super, super vidjeti, 6 golova, 3 asistencije. Cazorla igra klasično njegovu igru, Leroy Sané za 2 ocene napredovao, ali rezultati očajni. Fryers, ljudi, već je 64 rejtovan, fantastičan, još malo ćemo ga trenirati i bit će on jako, jako dobar. Castro, to je ovaj novi golman, već sam razvija pomalo, što je super. Maitland-Niles je sada 70 rejtovan i vrlo zanimljiv igrač, ili vrlo zanimljiv, bit će on za budućnost. Crowley, nismo uspjeli da ga pozajmimo, on se sam razvija, vjerovatno će otići. Bjelika nismo razvijali, ostavio sam da se malo sam razvija, da vidimo kakav će biti, ali ćemo morati mi tu malo da sumešamo. Abner se razvija sam fenomenalno, već 68 rejtovan. I Vobi ide polako nešto kao Jakpom, nisu loši igrači, ali Neni se fino razvija, ljudi, sam, sad je već 76 rejtovan i to je ozbiljna, ozbiljna sada ocena, više nije onako 71-2, već je onako malo bolje. Gnabry od kad se vratio, ništa. Chamber se fino razvija u fizikalu, što je lepo videti, ima fantastične ocene za zadnjeg veznog, tako da ćemo videti gde ćemo ga koristiti. Martinez će otići, Gabriel, krivo mi je za njega što se ne razvija jer ima dobar fizikal. Carl Jenkinson će i on vjerovatno otići ili možda na pozajmicu, ali ništa se ne dešava kod njega. Kod Wellingtona samo mental, Šćežni za sad ništa, Ospina također, vidjet ćemo, neko će od njih otići. Flemini se povlači, kao i Rositski verovatno, i dalje se ne zna. Dolazimo do pozajmljenih igrača, Hayden, ljudi, koliko god morali da ga pustimo iz ekipe, sve više mi se ne da, nekako razvija se odlično, fizikal mu je neverovatan, zato bi ga i ostavio jer tehničke ocene možemo uvek da mu treniramo. Kao i Adelaide je odličan, već je 68 sa samo 18 godina, Da Silva ništa, Jan Toral ništa, Sanogo slabo, usporio je, ovaj Messi, golman,
Benaker okej, razvija se fino i to je to ljudi, stigli smo ponovo do Čeha, tako da pišite ljudi dole predloge šta činiti, koga dovesti na pre-contract, da li Getsea, da li Mkhitaryana, da li dovoditi uopšte nekoga, jer prošle sezone nismo doveli, Getsea bi, mislim, bio odlično onako rešenje, mogli bi na više pozicija da ga igramo, i to je to ljudi. Ostavite like, naravno share, subscribe, voli vas Trbano, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, pozdrav!